E, dobroveče, ili dobar dan, šta god da je već. Sad je ovo prilika da se kaže nešto o jednoj specifičnoj temi. Istina, mi se, to jest, ja uvek snimam nedeljom, pa onda nedelju veče puštam, ali sada je četvrtak veče i u vezi sa ovom situacijom, sa infekcijom, odnosno sa virusom, palo mi je na pamet da sa mojim klijentima radim na nečem što je jako značajno, a to je to su uloge. Znate kako, svaki događaj u istoriji čovečanstva naravno da ima duboko psihološku i pozadinu i uticaj na psihu. Pa prema tome i uloge su jako značajne. Jer uloge se otprilike u životu smenjuju na ovaj način. Ako možeš ti izumiraj. Dakle, ako je ovo predškolski period, ovo osnovnoškolski, ovo srednjoškolski, a ovo studentski, a ovo posao i tako dalje, nema veze. Znači, predškolac, formalno prestajem da budem nekog tamo 1. septembra. Međutim, uloga osnovca ne nastaje formalno kada ja kad postanem osnovac. Dakle, uloga počinje da se formira kada majka preda papire, i kada počnemo da pričamo o tome ko će u školu i tako dalje, znači počinje da se formira. Isto kao što uloga predškolca ne nestaje onog trenutka kada mi zapravo krenemo u školu, nego jedan period ćemo biti, dakle, osjećat ćemo se kao predškolci. Pametni ljudi su to prepoznali, pa su onda čitav prvi razred oslobodili od ocenjivanja. Ovaj period se služi adaptaciji, a može se nazvati razvojnom krizom. Eros utiče na stvaranje, kreativna energija, libidonosna energija na stvaranje uloge, a Thanatos, odnosno Destrudo, na razvaljivanje, odnosno razaranje te uloge kad ona prođe. Isto je bilo kada sam upisivao srednju školu, nekog tamo 1. septembra, sam, dakle, formalno postao srednjoškolac, ali neko vreme sam razmišljao o tome da kakav ću, šta ću upisati i tako dalje. Isto kao što sam možda čitavo prvo polugodište profesore zvao nastavniče, odnosno trebalo mi je vreme da se prilagodim tom periodu. Dakle, ovo je ta razvojna kriza, odnosno period adaptacije. Isto je sa fakultetom, dakle, nekog tamo 5. oktobra dobio sam indeks, isto je postojala inicijacija i ritual svečane dodele indeksa. I sad, meni je jako važno ovde da se razume nešto. Ukoliko prošla uloga odbija da nestane, dakle, ako uloga srednjoškolca odbija da nestane, onda će Thanatos razoriti novu ulogu. Znači, ja neću moći onda da budem student ako se ponašam kao srednjoškolac. Dakle, smenjivost uloga je konstantna u životu. Naravno, ovde ima čitav niz uloga u ovom periodu, ali da sad ne detaljišemo. Ono što mi je jako važno da se razume, to je ova situacija sada. Dakle, Petar 1 i Petar 2. S obzirom da je juče, dakle, juče je bio 11. mart, je li tako, proglašena pandemija, znate kako, Svetska zdravstvena organizacija ne proglašava pandemiju svaki čas, to se dešava retko, prilično retko, mislim retko, jel? To onda je događaj koji nije uobičajen, specifičan je, pa prema tome ticaće se možda i mene, možda i vas. Dakle, ja sam pre pandemije bio jedan, a onda sad trebam da se prilagodim, dakle, da ova kriza, razvojna kriza, odnosno period prilagođavanja, traje što kraće. Jer ukoliko ja nastavim da se ponašam kao što sam se ponašao, možda to u novoj ulozi ne bude dobro. Dakle, ovde imamo krajnosti. Jedna krajnost je da se ponašam kao da se ništa ne dešava, kao da je to izmišljotina i tako dalje, a druga krajnost je da se ponašam preterano, uplašeno, panično, ne znam, da nosim masku, da nosim skafander, da nosim naočare, rukavice, čizme, i to su neke krajnosti. Dakle, realnost je da se prilagodim ulozi, odnosno trenutku koji sada postoji. Što se pre adaptiram, to sam zreliji, jer adaptibilna svojstva ega su jedan od 7 pokazatelja zrelosti našeg ja.
Prema tome, adaptirati se na novu situaciju može samo zrela osoba. Zato vas molim da ukoliko vas zanima psihologija i psiha, razmislite o tome kako se adaptirati, a da to bude naravno funkcionalno, u ovoj situaciji, kao i u svakoj drugoj situaciji u životu. Adaptirati se ne može lako nezrela osoba. To mi je negde jako važno, tako da preko ove situacije možemo doći do toga da ćemo zapravo biti u prilici da sazremo, tako što ćemo se čuvati, prilagoditi onome što je trenutak u kojem živimo. Bez sad ocene o značaju, urgentnosti ili čemu god. Prosto adaptirati se. Razmislite o svojoj adaptaciji, a ono što je moja želja u svemu ovome, naravno da budemo živi i zdravi pre svega, ali i da budemo zreli i da budemo dostojni ovog života kojeg živimo. Da ga živimo mudro, dakle da određujemo šta hoćemo, a ne samo da nam se dešavaju životi. Tako da eto, to sam hteo ovaj večeras vanredno, pa se vidimo uskoro. Pozdrav!